iz Banja Luke, evo je ponovo na sceni, Branka Šaula, 31 godina. Bila je prošle godine, bio je prošle godine i on, njen dečko i kolega. Aleksandar Radović, Vlak, to je stvari obrada pesme grupe Zana. Pa nije bio mrak, i kasnio je vlak, u suza curi nos, u noći juri voz. Gorka kafa bez šećera, baja sendvičko večera, sa dve reči si razbio sve, kad rekao si da me ne voliš. Naglas ću plakati, kroz prozor skoči ti, pre svim tim ljudima. Ova je mešavina Severine i Šen. Vidje Pavlović i Šen. Držat ću naručju svom i sa sebe skinut ću sve, samo da zaboravim te. U repu tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spališ ću. Neka ide dragi sve, sve kad ne voliš me. U repu tvoja pisma bacit ću, tvoje slike spalit ću. Neka ide dragi sve, sve kad ne voliš me. Zadovoljan. Zadovoljan. Za sada ne da zadovoljna, ona aplaudira, dajela je da. Ovi su malo rezervisani, mislim ova šestorka koja odlučuje. Jadranka Stojković, ultimativni hit. Tako je. Čekala sam, čekala. Čekala godinu dana, se pojavi ponovo na sceni Zvezde Granda. I sad ima šansu za svoju slavu. Čekala sam, čekala sam, drago čitao dan, da mi noće svrati, ljubav tamo dan. Bori se, bori se. Uzalo da čekam, on je nove ljud. Čekat ću ga, čekat ću ga, makar uzalu. Đorđe David, drugi pritiska taster. Daje svoj glas. Čekala sam, čekala sam, tebe sjelu noć. Iako sam znala da mi nećeš doć. Poljubim me htio, a ja rekla ne. Je loša. Čekat ću ga, čekat ću ga, jer voli me. A vari soj soj, ima mi energiju, ima nešto specifično. Ima falša, ko hoćeš, ali ima energiju. A vari soj soj, imamo potencijalno četiri da. Hvala tebi, jedno da, već vidimo od Nede, a ovde tri da. Pevala je i dobroveče, kažemo Branki, Branka Šaula iz Banja Luke, Bosna i Hercegovina, 31 godina. Dakle, da sumiramo, četiri potencijalna da. Inače, kažemo da je Branka bila u ekipi kod Jelene Karleuše. I da, tako je. Jel tako? Da. Ispala si u trećeg, u drugom kolu. Drugom krugu. Drugi krug, Baraž. Baraž, znači nisi bila dobro spremna. I napredovala. A? Napredovala u pevanju. Bravo, Branka. Hvala, hvala. Branka Šaula, Banja Luka. Imamo četiri potencijalna da. Viki, da ili ne? Naravno da da. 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 George, da ili ne? Da. Bravo. Ana, da ili ne? Branka, dopala mi se tvoja borba. Zato sam glasala. Imaš nerv za pevanje, ali... Ne bih, imaš ti ovde. Dobro, ne do da ili ne? Da, svakako. Onda stisni drugi. Dakle, sa četiri daj. Ostali smo na tri daj, daj. Velika glasa. To je potvrda. I te tri mogućnosti su ti zapravo dale tu šansu da ti sad dobro razmisliš i da doneseš odluku s kim bi volela da radiš. Ja je se ne sjećam od prošle godine. Bila je plava. Je li tako? Sad je crnka, je li tako? Ja se... Ne, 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 bila sam isto crna.
Tamno smeđe isto. Pa nije bilo tako crno, a? Šta bre, naružili ste? Ne, ne, ne sjećam se devojke od prošle godine. Nije bilo plava crna. Ovo što je rečeno, tvoja energija je nešto što je presudilo, jer si mi ti delovala vrlo energično, s druge strane duge. Otvorila se duga, sviđa mi se kako izgledaš i mislim da tačno znam šta treba da pevaš da bi otišla barem dva koraka dalje. Dobro, Viki. A vidi, Branka, ti tako dobro izgledaš i ti si baš ovo što piše Zvezda Granda. Mislim da je s tobom, vrlo si specifična. U tvom glasu sam čula čak i te neke, to može da se nazove i afektiranje, ali Severina ima vrlo te specifične krajeve. Ti treba da napraviš svoju foru koju mislim da već si na dobrom putu da imaš. Ja znam s tobom kako bi je pronašla, jer ti moraš da se izdvojiš iz mora svih ostalih kandidata da bi bila specifična i da bi se istakla. Svakako si neko ko ovom poslu jako treba i ko može da napravi veliki posao. Kako lepo ubiđeno. Lepe reči. Da, i mislim da znam šta bi s tobom uradila. Branka, lepa si, muzikalna si, otvorena, imaš drčnosti, sa mnom do finala. Opa! Bato moj! Samo ne smijemo biti skromni. Oni su rekli svoje, sad je sve na tebi. Biraš. Hvala puno svima na lijepim riječima, ali ja biram Viki. Viki. Branka je donela odluku, čuli smo je svi. Upravo, dakle, sarađivat ćete i želimo vam mnogo uspeha. Hvala puno. Bravo, Violeta. Hvala. Doviđenja, zdravo, Branka. Možeš da proslaviš ovu svoju pobedu sa svojom podrškom, koja verujemo u velikom broju sada u backstage-u. I dok se oni zamene u backstage-u, dok dođe druga podrška, mi ovde prozivamo narednog kandidata i držimo im palčeve.